sobom, brate. Ja nemam dve godine života mi, ja ne mogu, majke mi tako. A ne kapiram to. Pastor mi se dao i reči to. Ne, nemam, ja hoću mir, ja sam tebi rekao, meni ne treba ovo dečijeg života mi, brate. Ne kapiram što hoćeš. Hoćeš budeš okej, brate, ili ne? Ja ne znam što ti... Pa ne, nagli prebačaj me, ja ne mogu sudimo s tim naglim prebačajem, ili si okej ili nisi okej. Hoće, brate, ja ne kapiram. Da ja moram... Nemoj se nogama, nogama ne! A posto znam da čuješ? Nisi taj. Čuješ? Da se ja na minut objašnjavam nešto, ja ne mogu to. Nemoj. Ja, to mi ne treba u životu. Pa ne treba mi niko, brate, ali se odluči. Šta, blejmo, ne blejmo, ne razum, ja ne mogu tako. Ti stvarno imaš kao dete. Pa ti rekao ne blejmo. Pa imaš kao dete dve godine. Ja sam sela tu, nisi došao. A to ja nemam dve godine, ne, moraš... Ne, pa ti imaš potrebu, sad dođi, nije, rekla sam ti. A ko ti je rekao dođi, ja seo ovde, sela tu i pričamo. I ti... Ja pitao što ti, ništa mislima sam. Ja kažem dobro. Da, jesu mislim, jer mene interesuju tvoji brakovi... Ne, nego pre toga, ne, Miona, nisi pa... Miona, ja ću na kraju stvarno da te napušim. Ja ti kažem sad iskreno, pre toga, slušaj me, pre toga si sela, druže? Jesam, i to sam rekao. I u mislima si. Jesam. I ja sedim, nadrkana si na 5 minuta prebačaj, buraz. Ko tebe razume, taj je bolestan. Ja hoću ovo da pokušam u sebi. Bo evo, ja ne razumem te, bra. Dete od dve godine deriš te, bre. Ma ne, ne možeš da zaključiš. Sednem ovde malo pre. Jebe mi mamu ova devojka. Ja ti jebe. Da, jebeš mi mamu, kao i svaka. Evo, ovako sam seo. Čekaj, ne znam, zato što 10 puta isto i onda prebacuje na svoje. Seo malo pre ovde. Ona ljuta nešto. Ne znam, to ti meni reci. Jesi ljuta mi? Slušaj me ovako, ja nemam, ja, meni treba mir. Ja ne mogu da plejim, ja 2 meseca pričam, samo kažem. Meni treba mir. Meni treba neko pored mene da... Čekaj sekund, pusti me da kažem. Ne, ja moram da kažem. Znam, razumijete me. Ne, ja sednem. Sedne tu, ti, nadrkana faca. Nadrkana faca. Šta ti je? Ništa u mislima sam. Šta ti je? U mislima sam. Šta ti je? U mislima sam. Sedim, Uroš me pita nešto, pričamo površno i sedim ovde i šta ti je? Šta ti je? Neću da imam tu da blejim s nekim kog moram na 2 minuta prebačaj. Meni to ne treba u životu. Pa šta sam radio? Sam se... Smeješ se da pričaš normalno i da se pomeriš od mene, brate. Meni ne treba i ovo, meni to ne treba, bre. Treba da porazgovarati. Ja sa svakom treba nekom da... Onda reći, nemoj mi pričati o tome, neću da pričati, onda mi je gotovo. Ali ja, ali vidite. Nećemo te razvoji i nećemo. Ne treba mi treba se. Evo te, ali ja sam svakako bila u svojim... A možeš da me ne, moram, ne. Zašto će da te žela? Na 5 minuta devojka ima prebačaj. Smeje se, smeje. Pa ne drkano, pa se pomoći. Zato što... Šta? Tebe neke se ne sviđaju, ba da što... Ne, pusto to se! Ja sam prvo bila, mislim... Ne, Uroš je... Ne, evo ti viš kako te laže. Ne, ja nisam... Uroš je posle počeo pita, nisam mu ni odgovarao na to. Ništa nisam... Niti sam odgovarao, niti sam razrađivao tema. I ona je nastavila, bude nadrkano i odem. Dobro. Ne, ne treba mi to, meni treba pored mene neko da se smeje i da mi mir. Ne unosiš mi mir, unosiš mi nemir tako. Ne, Meni je ovo nesnošivo, a nije ništa. Nemate neki kompromis, ti treba da postiš svoje ponašanje. Alo, ja imam 43 godine. Dobro, govorim njome, ona je mlađa. Ona treba da koriguje i da mi nema prekida na 2 minuta. Meni to ne treba, buraz. Meni treba smeh pored mene. Ali i tebe da promijenite neke pozitivnije, ajmo zastupno. Ma ko je pozitivnije, ja sam non stop pozitivan. Ne slušam što pričate, zato kažem. Devojka ima i lažovije, i lažovije, ja ne volim. Zato što je prvo nadrkana bila. Jes. I? Pa si ti posle pričao to. Nisam bila nadrkana, nisam nadrkana. Jesi, kraj priče. Nego sam u svojoj misli. Pa zabole me više kuda.